najavljivao utakmice u Kraljevu, ja sam glasno se pitao da li Marko Spasić može da nadmudri Zorana Petrovića. Marko je uspevao tri četvrtine, u četvrtoj se desilo ono što su Kraljevčani očekivali i Sloga je pobedila. Jeste Zoran Petrović domaćin i Marko, prvo ćemo sa Zoranom. Zorane, kad te vidim baš mi je drago, pa čak i kad nas pobeđujete. Takođe, puno pozdrava za tebe, Nešo, i naravno za sve slušalce Plus Radija. Pa jedna stvarno preteška utakmica za nas. Pirot igra fantastično i bukvalno im je falio možda jedan igrač u rotaciji da nas do kraja slome. Nismo imali apsolutno nikakve rešenje za njih tri četvrtine, ali mislim da je, da kažem, malo veći fond igrača i naša agresivnost u zadnjoj četvrtini donela na pokret. Ti si bio naš trener. Sad neću da se Marko ne bi ljutio, ali da bi mu šapnuo nešto šta da uradi u četvrtoj četvrtini da budemo bolji? Pa ne znam, ja bi dao meni šapne kako su nas onako nadigrali tri četvrtine prvo. A mislim da je stvarno da su pre svega Saneli i Dule pali fizički na kraju, oni su bili motor svega i mislim da smo ih jurili, pogotovo Duleta, koga smo izmučili dobro 35 minuta i na kraju je pao, što je opet donelo od toga da, recimo, utakmicu treba da reši mali Dimitrij ili šta znam koliko je, u principu ne bi trebao da je rešao, a tu jednostavno nije bio u stanju, jer je stvarno bio pritiskan 40 minuta, bez izmena. Dobro, Sloga ima ambicije da se nađe na prvom mestu, pa grehota bi bilo i zbog tebe da smo vas dobili večeras. Lakšu utakmicu igramo protiv Beovuka na strani, koja je u principu Beovuk je poslednji na tabeli, čekamo Svetog Đorđa, pa onda imamo dve ekipe iz Niša koje su objektivno slabije od nas. I da kažem, veće iskušenje nas očekuje u Leskovcu, pošto njima gori pod nogama, a ovde su odigrali možda najbolju utakmicu u ligi. Znači, očekujem da vežemo još jedno 4-5 pobjeda pre tih zadnjih gostovanja u Zemunu i Kraljevcu. Dobro, ako nešto treba da uradimo zbog tebe, ti šapni Marku, pa ćemo se trudimo. Već smo pričali o tome, ja sam zamolio, ali ne mogu ništa drugo da uradiš. Da, ali evo fin šlagvor si mi dao. Marko, ovo što radi je zaista na mišiće i pomoću štapa i kanapa. Otišla su mu dva igrača. Gledam danas roster kakav je bio, čak i jedna povreda. Pa evo, napravi uvod da ga pohvališ pa da ga čujemo. Pa, ne znam da li se sećaš kad sam odlazio iz Pirota, svima sam rekao čuvajte ovog dečka, jer je on blago. I to i dalje mislim da radi fantastičan posao godinama već. Mislim da klub, ne bih da kritikujem, ali jednostavno nije smeo da dozvoli da ostane bez dva igrača, bez dva mnogo bitna igrača. Možda i, da kažem, i bitnije od ovih koji su sad ovde na neki drugi način. I mislim, a toliko se malo to osjeća u njihovoj igri, ali ovako da kažem, mislim da smo mi opet ozbiljniji protivnik od nekih drugih. Zoki, tebe pozdravljam. Evo da čujemo Marka. Sve najbolje ti želim. Marko? Prvo ću ovako da čestitam Zoki. Bravo Zoki, pozdrav. Na predivnim rečima, stvarno imponuje mi ovako kad priča ovakav trener kao što stoji pored mene. Mi danas nismo imali snagu do kraja, kao što je Zoki rekao, znači tri četvrtine imali smo dobar plan, dobro smo igrali, znali smo šta hoćemo, kako da napadamo, međutim, stali smo kraj treće četvrtine, falilo nam još neka odbrana, primili smo neke trojke od Radića koje nismo trebali da primimo i oni su tu došli u egal i onda je, da kažem, falilo snagi, falilo još neki raspoložen igrač da bi odigrali ovako derbi. Dobro, neka bude toliko, hvala vam lepo i tebi i Zokiju. Zokija, naravno, pozdravljam, on je moja slabost, sad si ti to postao i želim vam svako dobro, da pobeđujete i da se radujemo. Hvala puno, hvala. Pozdrav, momci.